u ženi koja dolazi ovde, ide u čizmama da se štalu sa Banetom Čolakom, koja priča kako bi se ovde dok je muž bio tu sa pola njih, a onda ona uzme i priča kako si se ti ljubio i ona kao neće to nikom da kaže. Vidi bre, kravo jedna, znači ti si zadnja koja možeš da pričaš o moralu i o svemu. Debilčinog muža si našamarala, istukla ga, isterala ga iz realitija, zato što si pokvarena i bezobrazna. Ide mi se kući, a mi se i ostaje da smradovima kažem da su smradovi, kurtonima da su kurtoni. Ja tako meni kaže Miković, nemaš stav kralju, čas se hoćeš da ješ. O, našo ti priča. Kralja Ljubljanica Jelena Golubović. Čemu pričamo, prijatelj, imaš 35 godina kralju, u životu, kad se okreneš, samo ko ti je nešto ispalo možda vidiš. Znači sad nađeš najsrećniji... Prije 11 godina se pojavio na televiziji, bio voditelj, bio sve, ništa u životu, napravo, ti sa što nekako što pričaš. S Jelenovce danas domuđavaš kako ćeš da odeš na meso, da nikom se ništa ne kupi. Što je najgore, brat, on se lijepo ponaša. Ja sam mesa grc. Postalo smiješno. To je bila priča, ono reče... Ovaj to sam samo rekao i to je to. Što se mene tiče. Volim. Priča je bila, mi smo sjedili neki 10-15 dana prije toga, smo sprdali. Rekao sam mi da to ne treba da radi, da sigurno ovde niko neće biti s njom, iz ovog ili onog razloga, neće pred kamerama, neće ovako, neće onako, da je zadnja koja treba da priča tako nešto, da nagađa o čovjeku koji ima porodicu napolje, koji ima dijete, i da te njihove priče, rekla, kazala, mogu da dobiju stvarno jednu totalno drugu sliku napolju od neke njihove sprdje. To je jako neozbiljno nešto tako iznositi, reći videla sam ovo, videla sam ono. Pa sinoć kad smo pričali, nije baš tako vidjela, nije baš to ovo, nije baš to ono. Što se tiče...